Oni malo bolje, brže i... Samo malo, a? Pa to je već nešto ako su malo. Bolje išta nego ništa. Šta ti radiš Josko dolu? Zavukao se u rupu. Neš da vas gledam do 4:30. Osjećaj obavka. Evo pokaži šiće. Ima tu još nešto. Pusti hoću ja, ako mogu, stojim. To je preduboko. To je Tvrd. Nije visok, nije. previsok. To je visoko. Prvo je ovako ukusno. Mati, nemoj da... Daski, uzmi. Ako vraća nas. Sviću on. Ovako. Kopa omurar. Uje veliki.